Vi kažete kad možemo da počnemo, gospodin Srđane i gospođa Sanja. Poštovani predstavnici medija, dobar dan. Zahvaljujem se što ste došli u prostorije stranke Zajedno da predstavimo danas Biljana Stojković i ja kao predsednici stranke, našeg novog kandidata na predizborima koje stranka Zajedno sprovodi, sa idejom da izaberemo najboljeg kandidata za gradonačelnika Beograda i nosioca liste na budućim izborima stranke Zajedno. Kao što smo rekli već u najavi, neće stranački šefovi naše stranke, a verujemo u budućnosti bilo koje stranke, sami birati kandidate za listu, nego će to raditi građani, i ovo što mi sada radimo u našoj stranci očekujemo da postane praksa u političkom životu u Srbiji. A ideja je da kandidati zaista predstavljaju volju građana, da građani zaista imaju moć u svojim rukama i da mogu da izaberu najbolje moguće ljude, i kao što smo to rekli u najavi, da je bilo koja stranka, pa i vladajuća stranka, bar jednom prošla proces pred izbora i da su građani mogli da izaberu kandidate, ja vam garantujem da ne bi Mića Grčić bio direktor EPS-a nikad. I onda ne bismo imali ni štetu koju je napravio, niti bilo ko drugi. Siguran sam da u tim okolnostima ni Goran Vesić, ni Čučković, pa ni Aca Šapić ne bi imali nikakvu šansu da budu to što su danas, a to su ili gradonačelnik Beograda ili gradski menadžer. E, pošto ima dovoljno dobrih i kvalitetnih ljudi u našoj predstavnici, mi smo krenuli da proces predizbora sprovodimo zapravo iz glavnog grada, sa idejom da usled sledećim lokalnim izborima i sledećim parlamentarnim izborima, kad god oni budu, svi naši kandidati prođu sud građana i svi naši kandidati budu izabrani od strane građana, koji naravno u ovom našem procesu žele da učestvuju. Čast mi je da mogu danas da predstavim doktora Milana Bjelicu, redovnog profesora na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu, čoveku koji uči najbolje studente u Srbiji kako da telekomunikacije budu najbolje moguće, kako da se upotrebi najbolji način alternativna energija, kako da iskoristimo tu pamet, našu pamet koju imamo, i ja sam zaista počastovan što ispred grupe građana, ljudi koji ga kao građani predlažu, ćemo imati jednog takvog respektabilnog kandidata koji ja verujem da može da pokaže svim građanima Srbije i naročito Beograda da se vredi boriti i da naša pamet zaslužuje posebnu pažnju i da našu pamet treba iskoristiti za naš grad, za početak Beograda. Tako da, Milane, dajem ti reći, izvoli. Hvala na predstavljanju. Poštovane dame i gospodo, rekao bih da se čini kao da je Beograd prerastao svoju infrastrukturu. Zapravo radi se o tome da resursi kojima grad raspolaže više nisu dovoljni da podrže aktuelni koncept funkcionisanja grada. Dugoročno gledano, treba proširivati postojeće kapacitete, graditi nove, ali dok to ne budemo dočekali, grad mora ne samo da preživljava, već i da se razvija. Ono što predlažem je intenzivno korišćenje novih tehnologija u smislu razvoja koncepta pametnog grada, Smart City. Nisam prvi koji to predlaže, ali sam prvi koji se time profesionalno bavi i stoga jasno tu vidim razvojnu šansu i za naše stručnjake i za našu privredu. Tri su segmenta koja bih posebno naglasio, a koji mogu profitirati od ovoga. Prvi je domaćinsko korišćenje raspoloživih resursa. Da vidimo za početak čime raspolažemo, možda to nije mnogo, ali ajte da iz toga što imamo izvučemo maksimum. Dok to radimo, otvorit će se prostor i da se širimo, da pribavljamo nove resurse. Drugi segment će biti održivost. Živimo u 21. vijeku, jedino je tu prihvatljiv, održivi razvoj. Tu mislim i na zelenu agendu, tu mislim na zelene površine koje Beogradu nedostaju, tu mislim na obnovljive izvore energije, tu mislim na pitanje otpada, reciklaže, tretmana otpadnih voda, uključujući nerešeno pitanje kanalizacije. Na kraju, ali ne najmanje važno, treći segment je potpuna transparentnost u radu, dvosmerna komunikacija s građanima, jer gradska uprava treba da bude servis građana i njima na usluzi. Također, tu spada i potpuna dostupnost informacija, uključujući i informaciju o financijama grada, stanju gradske kase. Građani treba da budu
u mogućnosti da na dnevnom nivou imaju uvid u prihode i rashode, da vide čime grad raspolaže, da bi u perspektivi bilo moguće da neposredno odlučuju o korištenju tih sredstava. Stojim na raspolaganju za pitanje i komentare. Ja ću prvo da izrazim veliku zahvalnost kolegi sa univerziteta koji možda načinje jednu novu stranicu ove naše društvene istorije, a to je ponovno buđenje univerziteta, želja da se univerzitet uključi u politička dešavanja i meni je posebno drago što je kolega sa ETF-a, odnosno sa jednog vrlo cenjenog fakulteta Univerziteta u Beogradu, ušao u ovu priču i nadam se da će mnogi slediti njegov primer. To je od velike važnosti. Proceduralno, ja ću ovde sad samo još proceduru da napomenem, mi imamo vrlo jasne pravilnike i procedure kako se naši kandidati kandiduju. Milan će danas potpisati izjavu o integritetu, koja podrazumeva da se slaže sa vrednostima za koje se mi zalažemo. I drugo, tu postoji zaista opet jasna procedura šta će se dalje dešavati u procesu u koji on sada ulazi. Imamo verifikacionu komisiju, centralnu predizbornu komisiju koja će u narednih par dana da proveri potpise koje je kandidat dobio i da konačno dobije svoju verifikaciju. Mi za sada znamo da nema nikakvih problema oko toga. Vesna Rakić-Vodinelić, Oliver Tošković, takođe ljudi sa univerziteta su uključeni u ovu verifikaciju. Prosto to je sada proceduralno važno pitanje. Nama posebno važno se pokaže da izbori u Srbiji mogu da teku po ustaljenim procedurama transparentno i da se u Srbiji mogu odigravati pošteni i fair izbori. Hvala. Pitanja? Izvolite. Politika, ja neću pogrešiti ako kažete ovo prvi put da se organizuje konkurs za gradonačelnika. I kako ste došli na tu ideju, ako biste mogli malo više o tome da kažete? Aha, pa, nije ovo nikakva nova ideja, prvi put se organizuje u Srbiji, zato što u Srbiji nemate reč za tako nešto. Ne postoji reč koja možete da opišete to da mogu građani da prethodno provere svoje kandidate i da onda takvi kandidati se nađu na odgovarajućim listama. Nije se jednostavno nikad desilo. Zašto se nije desilo? Pa zato što mi ovde od raspada komunizma, ja kažem, u 40 godine živimo jedan te isti partijski život i u tom partijskom životu postoje partijski šefovi i oni vam sve odlučuju. I sutra, kada se nešto dešava i ljudi koji se nalaze na listima koji bi trebalo da zapravo predstavljaju građane, su zapravo tu da zastupaju interese partijskih šefova. I mi to vidimo bez razlike u gotovo svim političkim organizacijama. A onda, kada takvi ljudi počnu da menjaju strane, da podežu pritiscima od drugih političkih aktera, onda dobijemo i preletače i ljude koji iznevere obećanja, iznevere očekivanja i onda dođete do toga da se građani potpuno obeshrabre, da potpuno izgube volju za bilo kakvom političkom borbom i imamo ovo beznađe u kome se sada nalazimo. Predsjednik ove države je kralj tog beznađa, jer je on zapravo onemogućio svima da se dođe do toga da imate nekakav demokratičan proces u kome će se dešavati nekakve stvari ustaljene procedure. I zato je ono što je rekao Biljana Stojković jako važno. Dakle, ovo je ozbiljna politička organizacija, proces pred izbora je jako važan i mi, pošto prvi put ulazimo u nešto što je potpuno novo za Srbiju, ne smemo da pogrešimo. Ovo je jako važno za svi drugi koji bi sutra učestvovali u ovim procesima i naravno zbog građana. I zato mora da bude pošteno, mora da bude otvoreno, mora da bude jasno i po procedurama. Da jednom jedna stranka pokaže da može da se ponaša u skladu sa pravilima i propisima i da poštuje izbornu volju građana. Kao što je 50 ljudi podržalo kandidaturu gospodina Bjelice, našeg uvaženog doktora nauka i redovnog profesora na Tehničkom fakultetu, mi verujemo da će se pojaviti kandidati koji će drugi građani predložiti. Pozivam ih sve da se uključe u jednu zajedničku borbu, jer ovo je trenutak da se menja politička istorija u Srbiji. I ideje dolaze iz uređenog i zapadnog sveta,
iz parlamentarnih demokratija koje su takve stotinama godina, iz Amerike, iz Velike Britanije, iz Evrope, iz Italije, iz Nemačke, iz Francuske. Evo, imali smo skorašnje iskustvo iz Budimpešte. U Mađarskoj, gde pod strašnim pritiskom Orbanovog režima, su ipak uspeli da pobede u prestonici, odnosno u Budimpešti, i da bez ikakvih medija, mogu slobodno reći, lošijoj poziciji nego što smo možda mi ovde u Srbiji, ipak pobede na izborima. Znači, moguće. Evo, da to što je moguće, mi sada tražimo pravi put i model, i iskren da budem, ja želim da čestitam na hrabrosti gospodinu Bjelici, jer to je zaista veliki iskorak. Ovo je sad onako, kako mi rekao, on je ledolomac. On sad, za sve ove ljude koji sada razmišljaju o tome da treba da uđu u politiku, on je taj koji lomi led i otvara prostor da se ohrabre i drugi ljudi koji sigurno ima u Beogradu, koji su se odvikli od politike, koji predstavljaju nekakvu operativnu i funkcionalnu snagu ovog društva, mi ih pozivamo da se vrate u politiku i da zajedno sa nama menjamo Srbiju na bolje. Marko, imate li vi neko pitanje? Ne. Dobro. Ako nemate drugih pitanja, vam se zahvaljujem. Želim, zamolio bih Milana da potpiše. Milane, svaka vam čast. Želim vam uspeh. Hvala što ste došli danas.